Dragi građani Mačve, 17. decembra čekaju nas veoma važni izbori. Obraćam vam se kao predstavnik pokreta obnove Kraljevine Srbije. Ja sam Nikola Lacković, master istoričar. Ušao sam celu ovu priču, ali pre svega podržao moje očage, moju Mačvu, moj bogatić. Evo, obraćam vam se iz ove moje trofejne sobe. Iza mene su neki od trofeja koje sam osvajao na raznim kvizovima. A onaj najvredniji koji želim da osvojim je 17. decembra u Bogatiću, u mom Bogatiću, da oslobodimo moj Bogatić. Moj deda, Svetomir, svi ga znate, legenda Mačve, ostavio je dubok trag i zbog njega sam ušao u celu ovu priču, zato što je bio ovakav kao ja. Ulazim u ovu celu priču bez ikakvih materijalnih očekivanja i želim da pomognem mojoj Mačvi, mojim očagama. Dakle, 17. decembra nije pitanje da li želimo da živimo bolje, da nam budu bolji ekonomski uslovi. Pitanje je da li želimo da postojimo, jer ovo što je na vlasti nas vodi u totalni ambis i ono što će nas uništiti totalno ukoliko im se ne suprotstavimo sada, a moramo, svi, moramo zbog naših predaka. Ovo je moj pradjed Ostoja, koji je ostao do smrti veran zakletvi za kralja i otadžbinu, pravi kraljev vojnik. Zbog njega ulazim u celu ovu priču. Da se Srbiji vrati čast posle više od 8 decenija ropstva. Dakle, Srbija je okupirana 6. aprila 1941. kada su nacisti krenuli na nas. 17. je potpisano ta lažna kapitulacija. I mi smo pod okupacijom i dalje. Dakle, ono što je usledilo 1944. nije oslobođenje, nego druga okupacija. I mi moramo da se oslobodimo. Zbog njega ulazim u celu ovu priču. I zbog mog djeda Svetomira. I moramo da se suprotstavimo ovom zlu, najvećem zlu koje je zadesilo ovaj narod. Moramo da se borimo i za Srbiju i za Bogatić. Mi iz pokreta obnove Kraljevine Srbije želimo da obnovimo Kraljevinu Srbiju posle više od 8 decenija tamnovanja. Srbija je jedine svoje pobjede postizala kao monarhija, kao republika je znala samo da gubi. Imamo od blaženo počivšeg patrijarha Irineja blagoslov za to da obnovimo Kraljevinu Srbiju. Idemo u Bogatiću pod rednim brojem 8, kao lista za život dostojnog čoveka, POKS, a na Republici pod brojem 5, kao koalicija NADA, zajedno sa novim DSS-om Miloša Jovanovića. Evo me ispred terena fudbalskog kluba Mladost iz Očaga. Dakle, pre svega moramo unaprediti sportsku infrastrukturu. Sport je jedan od bitnih osnova za zdrav život, za zdravu porodicu, za zdrave međuljudske odnose. Tako da mi iz Bogatića imamo mnoge šampione koje smo onegovali. Jednog Miću Perića, jednog Mijajla Grušanovića. Moraju šampioni da se rađaju, ali na boljoj infrastrukturi i sport mora da bude jedan od osnova za zdravu naciju i za zdravu opštinu. Evo me ispred škole Laza K. Lazarević, tada se zvala Duško Ostojić, kada sam 1. septembra 1999. godine ovde prvi put kročio i sve posle toga je istorija. Škole, poput ove u Očagama, ne smeju nikada se zatvore, makar bilo i dvoje učenika. Ovde ovo mora da radi. I to je jedan od glavnih uslova za koje ćemo se zalagati. Takođe, zalagat ćemo se za besplatne udžbenike svim osnovcima i sufinansiranje sredstava za prevoz srednjoškolcima. Takođe, u školama treba da rade oni najbolji, oni koji najviše znaju, a ne partijski poltroni Srpske napredne stranke. I zaposlene u školstvu niko ne sme da ucenjuje za radno mesto. Ako ljudi vrede i ako znaju, niko ne sme da ih ucenjuje ni glasom, ni ničim. I mi ćemo se za to zalagati. Nećemo im dozvoliti da ovaj partokratski sistem opstane posle 17. decembra i zalagat ćemo se za reformu da školstvo bude jedan od stubova i pokretača novog društva, nove Srbije, Srbije kakvu želimo, Srbije u koju želimo da oslobodimo posle 8 decenija ropstva. A vidite, ulica Mihajla Jokića, sve se raspada rupa do rupe. Mislim, ovo je zakrpljeno možda pre 10 godina, zadnji put. Putna infrastruktura mora da bude nam prioritet. Moraju novi putevi. Dakle, naročito u selima poput Očaga koja su zapuštena i o kojima niko ne vodi računa, mora da se obnovi putna infrastruktura. Pod hitno i obavezno.
i mi ćemo se za to zalagati, mi iz boksa. Ovo što vidite za mene je ambulanta u Očagama, koja ne radi više od 15 godina. Dakle, deo doma zdravlja Bogatić. Ovo mora podhitno da se otvori. Makar jedan dan, lekari, ima ih, hvala Bogu, u opštini Bogatić i medicinske sestre, treba da dolaze ovde u Očage. Primarna zdravstvena zaštita je nešto za što ćemo se zalagati. Dakle, moramo unaprijediti primarnu zdravstvenu zaštitu i da u svim selima ambulante rade makar jednom nedeljno. Tako da, ovo mora da se otvori i mi ćemo se zalagati za to. Evo me ispred jedinog manastira u Srbiji koji je podignut za vreme komunizma. Podigao ga je moj deda Ilija Lacković, 1983. godine, manastir Ilinji. Nažalost, unutra ne mogu da uđem, jer za razliku od mnogih manastira ovde su vrata zatvorena za slobodoumne ljude i ljude koji žele dobro ovim Očagama. Ali dobro, doći će kraj i toj sekti. Ja sam pripadnik Srpske pravoslavne crkve i verujem u jednog jedinog gospoda Isusa Hrista i nisam pripadnik nikakvih bugarskih sekti, tako da oslobodit ćemo i ovo. Naša Mačva treba da bude ponosna na svoje kulturno-istorijsko nasleđe. Imamo, evo, ovaj prelepi manastir koji je deda Ilija ostavio kao jedna od žrtava komunizma, koji je kao hrišćanski mučenik živeo u tom komunističkom dobu, opstao i na kraju podigao ovo velelepno zdanje. Hvala mu puno za to. I ne samo to. Mi treba da budemo ponosni na Hajduk Stanka Aleksića, Zeku Buljubašu i tu njihovu družinu, koja je junački izginula na Ravnju 1813. godine i treba da ih je sećamo uvek i da ih poštujemo. Iznedili smo jednog Janka Veselinovića, fenomenalnog pisca, jedan Laza Lazarević je rođen u Klenju i mnogo njih, Milić od Mačve, zaista jedan od vrhunski intelektualac i umetnik. Sve je to naša Mačva podarila, naša plodna Mačva i mnogi nas ostale koji smo nastavili njihovim stopama na ovaj ili onaj način. Mi smo plodno područje za razvoj intelektualaca, umetnika, književnika i tako treba i da ostane, da se nove generacije rađaju i da naša Mačva bude uvek ponosna, a treba se sećamo naših predaka, da im odamo najveće moguće počasti, da turizam ovde bude na mnogo višem nivou nego što jeste i da se ponosimo na ono što imamo, a imamo dosta toga, imamo i hvala Bogu što nam je dao da imamo toliko i čestitih ljudi i vrednih. Kažu mnogi da sada u vremenu tranzicije, digitalne revolucije, bržeg života, zaboravljamo svoje, da zaboravljamo ko nam je bio djed. Ja eto svoga ne mogu da zaboravim, ne mogu, jer on je moj moralni uzor. Neko zbog čega sam u celu ovu priču ušao. Neke stvari koje on nije odradio, želim da odradim do kraja. I želim da vratim čast i dostojanstvo ljudima u Mačvi. Hvala ti za sve, hvala ti puno. I nadam se da će tvoji pravi unuci koje nećeš dočekati, koje nema šanse da dočekaš, biti bar slični kao ja i ti. Da će biti slobodobni ljudi koji će uvek misliti svojom glavom, koji će ljudi ceniti, koje će ljudi voliti. Hvala i svima njima iza, koji su živote dali za ovu Srbiju, koji su se borili protiv svih mogućih zla koja su nadirala na ovu našu Mačvu, koje su se u uniformi i sa zakletom za kraljeva tažbina uvek borili za pravu stvar. Hvala njemu, recimo. Njegove kosti ne znamo gde su. Negde su, u Makedoniji, Kosovu. Prilikom povlačenja preko Albanije ostavio ih je za našeg kralja Petra, za našu Srbiju, za našu slobodu. I mnogih njih, čije grobove čak i nemamo ovde, mnogih Lackovića, koji su 1914. godine stradali od ruke vražje divizije, u čijem sastavu je bio Josip Broz Tito, kaplar, austro-ugarski. Dakle, to su neke stvari koje mi, potomci, ne smemo da zaboravimo. Ljudsko je oprostiti, ali ne treba zaboraviti. I treba da budemo ponosni na one čiji smo. I da budemo kao oni. Slobodoumni građani ovog sveta.
Geotermalne vode su naše prirodno bogatstvo koje nam je Bog dao. Dao nam je da možemo da uživamo u tome, da razvijemo banjski turizam pre svega, a također i da pospešimo proizvodnju poljoprivrednih kultura. Tople vode su nešto što je budućnost ove opštine i što moramo da iskoristimo i da dovedemo investitore. A ko će da dovede? Dovešćemo mi koji imamo ljude, koji smo prepoznati od sveta i koji smo cenjeni u celom svetu i koji imamo veze. Neće raznorazni helesi i pacovi to da učine. Tako da učinit ćemo mi koji smo se obrazovali na Beogradskom univerzitetu i na visokoškolskim ustanovama od integriteta, a ne oni koji su kupovali diplome. I verujte u nas, mi ćemo da dovedemo te ljude. Mi smo cenjeni i prepoznati od najcenjenijih ljudi u ovoj državi. I mi ćemo da dovedemo i strane investitore, ne obećavam, ali ćemo se truditi. Imamo veze, imamo poznanstva, imamo nešto što oni nemaju. Imamo harizmu, imamo ljude. Prepoznati smo. Znaju nas. Njih ne zna niko. Oni se samo znaju unutar njihovog kartela. Unutar njihovog kartela gde se dele prljave pare i prljavi poslovi. Također, jako je bitno da se ljudi oslobode straha. Dakle, da ne razmišljaju šta će biti sutra, iako su ucenjeni, ucveljeni. I ukoliko im neko preti, neka se nama jave. Neka se nama jave, bilo kome. Ili nama, ili bilo koje drugoj opozicijne listi. Ne sme niko da vas prisiljava. Izbori su demokratski proces. Ne sme niko da vas uslovljava ni za šta. I ne smete to da trpite. Najprije ta naša braća koja su ucenjena svojim poslovima, koja su ucenjena radnim mestom, oni treba se oslobode. Oni treba da kažu sebi da ne žele da ih niko gazi. Imate podršku od nas i ja vas razumem. Razumem vas i za vašu sitnu decu. I da vas da vam je egzistencija ugrožena ukoliko ne zaokružite taj prokleti broj 1. Ali morate jednom da shvatite, ukoliko nastavite tako da činite zlo svojoj deci, koja neće imati nikakvu perspektivu. Mi vam nudimo perspektivu. Mi vam nudimo da živite u zemlji, dakle ne morate da glasate za nas. Nudimo da živite u zemlji u kojoj će svaki čovjek razmišljati svojom glavom i neće niko nikoga prisiljavati da radi ovo ili ono. U zemlji u kojoj će postojati red i poredak, u kojoj jedna partija, jedan čovjek koji je očigledno psihološki fenomen, on je psihološki fenomen, klinika za neuropsihijatrijske bolesti Laza Lazarevića, imati gomilu doktorata na temu njegove psihopatologije. I ne dozvolimo više takvom čoveku da nam oduzima ni sekund naših života, dovoljno nam je oduzeo već. Moramo da ga kaznimo 17. i moramo da budemo odlučni i moramo da izađemo i ne treba da se plašimo. Ne treba da se plašimo ničega. Ne treba da razmišljamo šta će biti posle. Biće 18. ukoliko smo svi uspravni. I ukoliko svi verujemo u ovu ideju, bit će najlepši ponedeljak u ovoj godini. I ukoliko vas napadaju, ukoliko vas vređaju, budite svesni da nije poenta u tome da se plašite. Jer oni su bezvredni, oni ne vrede ništa. Ti njihovi sendičari, oni su plaćeni da to rade. To su ljudi bez karaktera, ljudi koji će lako da se prodaje i da pređe na drugu stranu. Mi ih nećemo prihvatiti. Mislim, možemo im oprostiti za njihove grehe, jer hrišćanski je opraštati. Ali da ih prihvatimo i da nešto budu u našem sistemu, to neće moći. Morat će da odgovaraju za svoje posledice i za ono što su radili. Nemojte ih se plašiti, jer oni su bezvredni. To su ljudi koji ne vrede ništa, koje možda kupiš za pišljivu kutiju cigara ili par kutija šibica i slično. Takvih ljudi ne treba se plašimo. Moramo da budemo sebi dosledni i moramo da verujemo u sebe. Moramo da gradimo Srbiju iz početka. Srbiju koja je 80 godina
okupirana. Srbiju, koja kao republika zna samo za poraze, moramo da obnovimo kraljevinu. Kao kraljevina smo uvek pobeđivali. Kao kraljevina smo uvek, naš barjak se uvek vio iznad svih. Barjak kraljevine Srbije oslobodio je i Kosovo i Metohiju, oslobodio je i Makedoniju, oslobodio je i Bosnu, oslobodio je i Hrvatsku i Sloveniju. Barjak kraljevine Srbije je stvorio veliku Jugoslaviju. Kralj ujedinitelj, koji je rođen 104 godine pre mene, je to sve uspeo. I junački je poginuo u Marseju 1934. godine. 1934. godine poginuo od ruke nacizma, najvećeg zla. Ali takođe, ostao je upamćen u istoriji kao viteški kralj koji se borio i protiv drugog velikog zla, komunizma, koje nas popalo u jesen 44. Oni su u Srbiju ušli i osvojili su zapadnu Srbiju, zahvaljujući Crvenoj armiji. Drugačije ne bi osvojili. Ali neće ni njihova dozore. Traje im još, traje im još. Jer ovi što su na vlasti, to nisu potomci ljudi koji su za Srbiju ginuli od 41. do 45. To su potomci najvećih izroda, najvećih izdajnika. To su potomci onih koji nemaju morala, znači koji su bukvalno tikve bez korena. Mi nismo tikve bez korena. I to sam i dokazao. Mi nismo tikve bez korena, imamo za što se borimo, imamo na koga se ponosimo. Tako da, uredit ćemo i ovu našu Srbiju i ovaj naš Bogatić onako kako treba. Da to bude jedna nova Švajcarska. Da to bude jedna nova. Vidite kako kraljevine u svetu prolaze. Koliko je uređena kraljevina Švedska, kraljevina Norveška. Ujedinjeno kraljevstvo. To su jedne od najuređenijih zemalja na svetu. To su zemlje gde je kralj ima čast, a ne vlast. Ali ima tu čast da kontroliše vlast, da vlast ne bude diktatorska. Zašto se u Švedskoj ne pojavi neki diktator poput Aleksandra Vučića? Neće moći. Jer će kralj to da utiče. Da se ne pojavi tako nešto. U Norveškoj, taman posla, u Španiji. Tako da, sami procenite, hoćemo li da budemo deo sveta, da nas svet poštuje, da se ne saginjemo ni Moskvi, ni Briselu, ali da sarađujemo i sa Moskvom i sa Briselom, jednako. Jednako. Možda više sa Moskvom, jer nam veće mogućnosti nudi, sa Briselom, takođe možemo da sarađujemo, dakle mi ne želimo da se odreknemo saradnje sa zemljama zapadnog sveta, sa Evropskom unijom, ali smo svesni toga da mi nikada ovakvi ne možemo postati deo Evropske unije. Mi ne želimo da se odreknemo naše Kosovo i Metohije. To je najsvetije ime u srpskom jeziku, koje ne smemo prodati. Najskuplja reč u srpskom jeziku se zove Kosovo i Metohija. I to ne smemo da prodamo. I ne smemo da dozvolimo ovome da to odradi kroz njegov francusko-nemački sporazum. Tako da 17. svako ko misli slobodoumno zaokružit će broj 5 na Republici Nada za Srbiju, dr. Miloš Jovanović, i broj 8 u Bogatiću. A vi, draga gospoda, zapratite moj kanal Jovan Užasni na YouTube-u, gde u široj formi pričam o svim ovim temama. Zapratite me na društvenim mrežama Nikola Lasković i 17. idemo do pobjede. Pobjeda ne sme da izostane. Nada za Srbiju.